Gospodine Lazareviću, meni je žao što do sada nismo razgovarali, ali mi je sada čast i zadovoljstvo što razgovaram ovim povodom, mada na samom početku moram da vam čestitam za hrabrost i jučerašnju pobedu. A ono što želim da odmah izdvojim, to je ovaj događaj danas, o kojem sam ja promukao pišući da konačno neko od trenera prvog tima mora da brine malo i o tome šta dolazi od ozdo. Radnički godinama o tome nije brinuo, i ovo što ste vi i Darko odlučili da uradite, to je za mene, ja bih rekao, dan koji će se pamtiti. Pa hvala pre svega na čestitkama i mogu da vam kažem da u principu ja gde god radim i gde god sam do sad radio, uvijek sam obraćao pažnju prevashodno na omladinsku školu, znači to je osnova i baza svakog ozbiljnog kluba, znači ako ćemo ozbiljno da se bavimo ovim poslom, znači klub koji ima tradiciju kao što je Radnički iz Pirota, koji je dao mnogo igrača i za evropske terene, ne samo za ove naše regionalne, što kažu, morao bi zaista da ima jednu ozbiljnu omladinsku školu i da iz te škole regrutuje što više svog potencijala nekog za prvi tim. Tako da kažem, ja kad god dođem u neki klub, makar bio i nižeg ranga i višeg, uglavnom eto to su ovi klubovi saveznog ranga, trudim se da na prvom mestu maltene bude pitanje za čelnike kluba kako je bazirana omladinska škola, kako radi, kako funkcioniše, o trenerima, o masovnosti, o sistemu rada, da li ima i tako dalje. Nažalost, moram da konstatujem, ne pričam sad o Radničkom, pričam generalno, znači generalno u Srbiji je to na jako lošem nivou, da ne kažem da je zapušteno, da je onako dato na rad i na entuzijazam nekih ljudi koji se eto time bave. Nema sistema, nažalost, nema jasne definicije šta klub hoće, šta želi, i onda dođemo u situaciju da imamo na terenima eto tog saveznog ranga igrače onako poluproizvode, znači koji nisu prošli neke osnovne stvari i koji imaju problema u osnovnim stvarima tipa prijema i predaje lopte, tehničkih elemenata. Nisu naučili sva slova. Tako je, znači preskočeno je mnogo toga i onda mi od njih očekujemo čuda, a čuda se ne dešavaju tako preko noći, nego sve se dešava s nekim postepenim i upornim radom, znači i onda samim tim možemo da očekamo rezultat. Ja vas potpuno razumijem. Vi ste došli da ovde budete trener prvog tima, Radnički uzeli u poziciju u kojoj jeste i u svakom slučaju da ne spavate zbog prvog tima. Međutim, vi ste poznati kao trener, proizvođač, da ne nabrajam, nabrojat ću u odjevi ovog razgovora, ko je sve prošao od futbolera kroz vaše ruke i ko je gde sad trenutno u svetskom futbolu, ne srpskom, tako da ovo što vi sada činite treba da bude na neki način škola, fakultet za trenere mlađe kategorija, ali i velika čast za ovu decu koja će izaći, i možda nije loše da im kažete koga ste sve trenirali, da bi, to će za njih biti sigurno značajno. Ali kako pomiriti sada Gorana Lazarevića kao trenera prvog tima i Gorana Lazarevića kome su na srcu ove mlađe kategorije? Kako ćete to uspjeti? Sastancima s trenerima, povremenim praćenjem rada, sve je manje dece ovde, uzeli su drugi decu. Znam, čuo sam, kažem, ja sam se raspitao i video kakva je situacija i šta je, ono, prvo što smo pričali, rekao sam da ne trebamo da gledamo sad omladince kao omladince i da li je prioritet da se ostane u toj nekoj ligi omladinskoj, jer to je gotovo, to je već zakasnala reakcija, znači, u principu moramo da se bavimo prevashodno, eto, omasovljenjem, školskim sportom, znači, uzeti tu decu i privući ih fudbalu, znači, od tog nekog, da ne kažem, predškolskog uzrasta, ali tu omasoviti, tu napraviti dobru animaciju, znači, zainteresovati tu decu da dolaze ovde, da zavole taj klub, postoji mnogo načina, ja sam već o tome pričao sa ovde ljudima u klubu, kako se to generalno radi, znači, ta deca mora prvo da zavole fudbal, znači, da se ne bavimo mi previše taktikama nekim sa detetom od 10 godina, nego njega treba animirati, znači, znate kako, ja sam radio u OFK Beogradu dugo godina, pa onda sa nekim tako mlađim kolegama... Da, ali treba mu stvoriti uslove, treba uzvratiti tu ljubav. Slažem se. Kroz loptu, kroz opremu, kroz ozbiljne treninge, kroz rekvizite, kroz sve ono što je stvar ozbiljnih klubova koje ozbiljno organizuju.
Slažem se, dobro, to je već onako tehnička stvar, to je već organizacija kluba. To se podrazumeva. To da, ali u principu, kažem, Radnički ne može da se požali da nema uslove. On ima uslove neke koji su za naše prilike koliko toliko korektni. Znači, treba tu onako malo nekog još ulaganja. Vidim da ovi ljudi stvarno imaju onako dobru volju, dobru želju. Trebamo da vidimo kakvim kadrom raspolažemo što se tiče trenerskog kadra i tako dalje. Da li tu možemo još da i koliko su uopšte ti momci zainteresovani za učenje. Kažem, znači, ja sam tu na raspolaganju, rekao sam kad sam došao prvog dana, sve što mogu da vam pomognem, ono što ja znam, što je u moje moći, znači da postavimo neke zdrave temelje. Jesu tražili pomoć? Pa ne mislim, nismo mi još pričali, niti su oni tražili još nešto, nego sam ja sve to ponudio. Kažem, ne znam što sam ja previše pametan, nego što je tu imam nekog iskustva, tu radio sam, znam kako se postavlja taj sistem, kako se šta radi, znam šta se radi, u kojim senzitivnim fazama razvoja te dece i tako dalje, znači da oni znaju, čisto da ih uputim u nešto, hvala Bogu ako oni mene što ja volim da učim, ja i dan danas učim ceo život, znači ja ću njih nešto njih da naučim, znači tu smo svi da budemo na pravom putu. Ali kažem, mislim da Radnički ovaj treba da mnogo, mnogo više, ne Radnički, nego ceo naš fudbal brine o tim mlađim kategorijama, jer to je osnova i baza svega. Čist primjer mi je, evo, da ne idemo mnogo daleko, ta Belgija koja je danas vele sila, koja je pre 10 godina nije bila među 50 reprezentacija, znači napravili su zdrav sistem, osnovu svega, znali su šta hoće, postavili na zdrave noge. Ajak. I evo kako dolaze, danas izlaze ti igrači, a Belgija nije mnogo veća zemlja od Srbije, niti je talentovanija, tačnije sigurno nije talentovanija. Neću da vam oduzimam vreme, samo što nije trening počeo. Ja spadam u ljude koji ne dele fudbalere na našu decu i decu sa strane. Međutim, ako se u dve godine dovede po 10-15 fudbalera da igraju za podmladak sa strane, to znači da od ozdo nije dolazilo. To znači da tamo nije bilo rada, odnosno interesovanja. To znači da predsjednici klubova nisu vodili kluba, nisu vodili politiku kakva je bila potrebna. Pa dobro, kažem, ja sad neću da se bavim politikom kluba i kakva je bila i šta je bilo, ja samo kažem šta bi trebalo. Znači, moje mišljenje je da svaki ozbiljan klub mora da ima jednu bazu u omladinskom pogonu, znači da bi ti igrači, zašto bi mi dovodili sutra u taj Pirot i plaćali neke igrače, daj da ne licitiramo sa nekim ciframa, kad možemo za te iste novce da dobijemo 3 do 5 pirotskih igrača, znači nekih pirotskih uslovno, znači igrača iz ove okoline, okruženja koji su talentovani, koji su prošli neku školu i od kojih će na kraju krajeva ovaj klub da živi jednog dana. Znači, zašto da Radnički Pirot sutra nema svoj proizvod neki i plasira ga i proda i taj klub da živi i da se ta škola masovi i onda od tog nekog transfera možda se sutra kupe upravo i te lopte i svi ti rekviziti i tako dalje. Stali smo gde smo stali, pozvat ću vas da mi budete gost, pa ćemo nastaviti razgovor. Ja vam čestitam na ovom gestu, u stvari odajem priznanje za to da osim prvog tima želite da imate uvid u to šta imamo od talentovane dece. Mnogo vam hvala i želim uspeh u radu. Hvala vam, prijatno.